Stand-up nastup komičara Neše Bridgesa u Keltskom selu u Inđiji premašio je sva očekivanja organizatora. Letnja pozornica bila je mala da primi sve zainteresovane posetioce. Neša Bridges se inđijskoj publici po prvi put u karijeri predstavio predstavom Život, koja je, kako kaže, njegova mini autobiografija. Vuče neke 80-te u kojima sam ja rođen, tako da masa se prepoznaje u tim pričama, a mladi da ne budu, da su bili, a da ništa nisu naučili. Proputao sam dosta, pa volim da kažem da smo mi gospoda za sve njih, preko zajedno koliko ih ima na broju. Nije teško, zato što smo mi pogodno tle mi smo duhovit narod, tako da od neke grubo rečeno patnje i nezgodnih momenata, životnih situacija, to pretvaramo u humor, po tomu smo poznati, tako da generalno ovo podnevlju ne manjka nikako nekog smeha i tako dalje. Prosto takvi smo i ja volim što smo takvi. Predstavnici turističke organizacije opštine Inđija najavili su novi, drugi nastup Neše Bridgesa, koji je zbog velikog interesovanja inđijske publike zakazan za 25. avgust takođe u Keltskom selu. Meni je baš drago što je Neša Bridges večera sa nama. Drago mi je zbog toga što je na prvom mestu trenutno najbolji stand-up komičar u Srbiji, a drugo što je do ovoga došao zaista onako kako treba da se dođe korak po korak, stepenicu po stepenicu, od Ricky Martina, imitacija Roma Kineza, tvoje lice zvuči poznato, pa do toga da danas ima 6 stand-up predstava koje može da menja u svakom momentu. Eto, mi smo to prepoznali, odlično smo počeli da funkcionišemo, nadam se da je ovo početak jedne saradnje. Iz turističke organizacije najavljuju da će do kraja leta biti organizovana projekcija filma Varljevo leto 68. A nakon toga prvog vikenda u septembru biće održana i tradicionalna manifestacija Beška Fest u Beški.